pođi, a na kraju u državnu upravu dođi. Dok gledamo u Nemačku gde 90% privrede čine mala i srednja preduzeća, kod nas je i dalje sigurnije da se neko uhlebi na budžet. Onaj koji svi mi punimo. Da li je i Miša Vacić, do skora vatreni Srbin, odlučio da je družba družba, a služba služba, ni 5 dana od kada su mediji pokrenuli to pitanje, nije jasno. Čuli smo Marka Đurića koji je rekao da Vacić nije njegov savjetnik. Ostalo je nejasno da li je Vacić uopšte zaposlen u Kancelariji za Kosovo i Metohiju. Sve što je trebalo oko toga da se kaže već je rečeno, pa se ja o tome danas i dozvolit ćete u ovoj prilici ne bih izjašnjavao. Upravo to o čemu se Đurićev zamjenik ne bi izjašnjavao i jeste suštinsko pitanje. Ne da li je on savjetnik, pošto po sistematizaciji može da se vodi na bilo kom radnom mestu, već da li je zaposlen u Kancelariji. A šta kaže sam Vacić, koji se prethodno po društvenim mrežama hvalio svojim novim radnim mestom? I pored nekoliko pokušaja, Vacić je očigledno procenio da je prethodno dovoljno rekao. Ipak na mnoga pitanja odgovor izostaje, pa tako i na to kako osoba pravosnažno osuđena uslovno na 7 meseci zatvora zbog teških krivičnih dela, širenja diskriminacije protiv LGBT populacije, nedozvoljenog držanja oružja i ometanja službenog lica u obavljanju dužnosti dobije funkciju u državnom organu. Možemo dobiti odgovor kada pogledamo sam konkurs koji je bio sprovođen za to konkretno radno mesto savjetnika. Možemo postaviti pitanje da li je među svim kandidatima baš on bio najpodobnija osoba da bude zaposlen. Da li ta osoba može da moralno konkuriše na jedno jako bitno mesto u državnoj upravi ako je bila dovođena u vezu sa diskriminacijom građana Srbije? Prema presudi Apelacionog suda iz februara 2015. godine, Vaciću je prvostepena presuda smanjena na 7 meseci zatvora uslovno, uz proveru od 2 godine. To znači da Vacić do februara 2017. ne sme da izvrši krivično delo, jer bi u suprotnom bio poslat na izdržavanje kazne.